Vai, querendo hoje. Vai. Aj, ajde. Ajde, gledajte kako moj brat opali. Ajde. 947. 46. E. Eto, snimam. Sada deći pućam, ali jače. Ajde. Šesto. 65. 65. E. Maš, hajde. To je ovo po parikovu mašinu. 789. Vidjeli kako se vrne? Hajde vas. Hajde. Nema, sad treba kinta. Sad ćemo kintu, mi dopačujemo lagano. Hajde, hajde. Glavo, ili sam... Gledat ću. Aj, snimaj, moj red. Moj red, da? Aj. Aj, ti prvu pa ću, aj. Svaka čas. 576. Aj, drži. Hajde. Sam moram staviti zadnje. 908. Pa sranjila, raspraćeš se sve. 908, aj moj red. Aj, drži. Vraćuje se ovaj aparat. A. Drži. 249. Što će ti papuče? Drži mi telefon. Hajde. Hajde. A, braće, sa prvi ga jako udari.